Došli smo napokon da probamo moje omiljeno, a to je tradicionalne baklave u Baklava Shop Sarajevo. Smo spremni za baklavu. Imamo koliko je ovo zapravo 5 vrsta. Ona mi djeluje nekako najljepša, iskreno. Što vi mislite? Baš sočno, jako sočno. Ovo je bilo previše, ali su dobri, cool. Tako da, ostala je još jedna, možda ćemo i nju uspjeti, što mislite vi? Ali ajde vidimo za pola sata tek. Hvala puno.